pošli na náš kanál. Pán, tam je zlý mami. Priatelji, dobre došli nazad na náš kanál. Šta je, si se ožaril? Ne. Pozdrav, prijatelji! Prljav posao, Leki, jel? Ja? Čista, a? Čim se radi rukavicu? Kako ide? Teško naložiti vatru, a? Nije za tebe, ti si profesionalac. Ja sam profesionalac za sve, samo da ti kažem. Dobro. Što je stavila sad, paradajz, jel? Evo, poštovani prijatelji, stigla mi je jedna gajba jabuka na poklon od Staniše i Jele Milenković. Zahvaljujem se ovim putem. Ovo je iz njihovog voćnjaka sa njihove plantaže jabuka. Odlučio sam da napravim malo soka od jabuka, pa sad ćete da vidite kako ću ja to da uradim. Na jedan stari način, bez konzervansa, bez primjena nekih drugih aroma i tako dalje. Znači, ovo je prirodan sok, ceđen na prirodan način i tako ćemo ga isto i pasterizovati. Za ovu operaciju koristit ću ovu 32-ku, ručno pravljenu mašinu za mlevenje mesa, koja ima ovde rešetku koja je onako krupno granulisana. Ona je trofazna. I koristit ću ovaj sokovnik od Prohroma firme Finans. On je za ceđenje voska, ali može da posluži i ovu našu svrhu i to je jako lepo. Evo vidite, ono unutra ima korpu. Perforacija je jako sitna. Tu ćemo staviti gazu, natrpati ove samlevene jabuke i odsedit ćemo putem ove prese. Evo vidimo ovde, znači Prohrom je u pitanju. ISIS 304, znači kiselo otporni. I tako da ćemo putem ove prese odsediti jedan potpuno prirodan sok. Kasnije ćemo ga pasterizovati, vidjet ćete na koji način. I tako ćemo dobiti super zdrav sokić za konzumaciju, koji će da sačuva svoje enzime, vitamine, minerale i ostaće u nepromenjenom obliku tokom cele godine. Pa ajde vidimo kako ćemo to uraditi. Paralelno sa ovim kuvamo i ljutenicu. Ovako jedan postupak gde se ukuvava paradajz i paprika. Šta se vidi od sastojaka u tu ljutenicu? Paradajz, paprika, ljuta paprika. Znači i slatka i ljuta paprika? Sirće, jel? Šećer, sok. Šećer i sok je šta, konzervans? Ili ide i posebno i neki konzervans? Može i bez konzervansa. I to se očuva jako dobro, jel? Da. Bez konzervansa, bez primjena nekih... Bez hemije. Dobro. A ovako, postavio sam ove vangle. I pod ovaj sokovnik.
i pod ovu ovdje mašinu. I sad ćemo vrlo prosto da ju uključimo. Ovako. I stavljamo jabuke. Evo vidite kako vamo izlazi. Znači sad je bukvalno treba je nahraniti. Ja, to brzo ide. Malo sporije nego sa onim mašinama za profesionalno mlevenje. Eto ga, sada kada sam izmio ovo, možemo da zaključimo da je jedan deo ovaj koji tek izađe iz mašine nepromenjene boje, a ovaj drugi deo vrlo brzo oksidira. To je ono što sam pričao u prethodnom klipu kada sam sa sokovnikom mleo i pravio sok. To je kućni sokovnik za hladno ceđenje voća. Dakle, ovo jeste da se vrti lagano, ali ipak ovdje postoji nož i na samom izlasku iz ove perforirane rešetke postoji jedna vrsta termičke obrade, jer on ipak tu pravi neku blagu temperaturu pri tom okretanju. Mada je mnogo bolje nego oni mlinovi koji ga melju pod velikom brzinom. Sad ćemo ovo da prebacimo preko gaze u ovaj sokovnik i da pokušamo da ga napunimo, pa ćemo da iscedimo primjenom ove prese na sokovniku. Ako sad uzimamo ovu vanglu i preko ove gaze upade gaza, nije bila lepa svezana. Evo ovdje već imamo sok koji kreće da teče. Dobro. I evo vidimo posljednji komad. I u principu od jedne gajbe jabuka dobio sam nepune dve ove vangle. Ne znam koliko je ovo litara, ali to je to. Evo kako on izađe, koja je boja i kako brzo oksidira. Dok se ovamo cedi ovaj sok. Evo vidimo tu. On je skoro brown boja. Evo i ovo je oksidiralo. Sad ću vam bukvalno sad ću da dodam i ovaj. To je to. Sok se lagano cedi. I ovo ćemo primjenom ove prese sada sabijemo. Samo ću ga malo prekriti ovom gazom. Mada je ona izgubila sad svoju svrhu. Zamenio sam vanglu.
ova se skoro napunila i sad idemo u stezanje. Evo, bukvalno ovim pritezanjem mi stežemo dole onu prirubnicu i ona će sada, evo ga, vidimo kako bukvalno kreće da ide, kako presa priteže, ono kreće da curi na ovu cev, da izlazi sok koji se presuje iz ovog, iz ostataka mlevenih jabuka. Evo, to lagano ide, bukvalno jednim prstom mogu da ovo stežem dok ne dođe do neke granice gdje će malo jače morati možda i sa dve ruke. Evo ga, to sad polako ide. Ja sam malo da ga pomerim ovamo, da ne udara u zid ovog. Sad baš, kreće da teče intenzivno. Sad samo treba vidjeti tu isplativost. Nažalost nisam izmerio ovu gajbu jabuka, ona je dobijena na poklon. Ali značajno je. Evo ga, vidite kako to sad teče. Značajno je znati ovaj taj podatak od koliko kilograma jabuka se može dobiti koliko litara soka. I kad se to ukuva i u stvari vam samo treba da prokuva. Kad se to prokuva i pasterizuje, se napuni u flaše i ćemo da vidimo celu proceduru. Ako, ima još tu. A, kao on sad ide većim intenzitetom, morat ću tu još malo da opet zamenim vangle. A, presao sam. Dakle, ovu sivu. I, sad kako ja to stežem, ona će dole većim intenzitetom da ide, da se cedi iz onog dropa. I kako se već zove ta pulpa. Dakle, izlazi većim intenzitetom. Možda čak ćemo uspjeti da dobijemo i 2,5 vangle od ove gajbe jabuka. To sad ne mogu da prejudiciram, ne znam koliko je to soka, ali vidjet ćemo. Evo, dobio sam skoro 3 pune fangle. 3 pune fangle ovaj soka. Tako da to je to. Evo, među vremenu se krčka ljutenica. Slavke, je li ima besplatnog ručka, brate? Nema, kod zore nema. Ima svega, Bogu hvala, ali Boga mi, naplati se svaki zalogaj. Tako je, brate, evo idemo. Šta je to, soliki, ja? Šećer? Šećer. Šećer su noko s akcije, jel tako? Da, da. Nema veze. Da vidimo šta je taj sokolnik. Šta misliš, kao što je isceđena jabuka, da ćemo moći da iscedimo grožđe, a? Pa, ako je jabuka, grožđe će malo teže da ide, ali nadam se da se da bude tip top. E, već je počeo. Svi da. Gotovo. Možda da odvrnemo. Da oslobodimo ove zatezače. I da izvadimo ovu presu. Sad je tu ostalo, bolje da je, ostalo sve u ovome, ali, dobro, bolje da je u gazi ostalo, to je to. Evo, sad vidimo dole, ovdje je drop, delom izašao, ali nije prošao dole, to je bitno. I sad ćemo ovo samo da, izbacimo i da bacimo.
Neko može to da iskoristi za neke kolače. Vrh vrhova. Kakva je resajka? Pričam o resajki. Kad me vratila u mladost pre 60 godina. Ne, vrlo mladoliko izgledaš za tvoje godine. To je, držim se, znaš, ono, za varijaču. Za varijaču, mislim. Ne, ovako, ne, ovako. Evo, izbacio sam onaj, onu pulpu. Jedino sve što mi se ne sviđa, to je što je ovaj donji deo treba da bude malo više svedeniji ka unutra, da sve ode u cev, bukvalno, kad izađe iz ovog sokovnika, odnosno topionika, da sve ode prema ovoj cevi. Evo kako sad tu ostaje deo. Deo ovog soka, znači ostajaće posle i deo voska. Eto, to je jedan minus za finans, da to malo poboljšaju. Inače, ovo plus minus, sve okej. Okay. Sistema održavanja, dakle, bukvalno pod mlazom hladne vode se sve opere. Tako isto i ovaj sokovnik, odnosno popularno topionik za vosak. Pošto je prohrom, to je jako lepo se opralo. Sve je spalo sa zidova tog kazana. Međutim, kao zamirku, kažem, samo imam taj unutrašnjost te posude, donji deo koji je po meni treba da bude pod konusom, da bi sve do kapi iscurilo iz njega. Tako da, iskreno, bojim se za vosak sad kad budem topio za koji dan, da će to da bude veliki problem, jer će jedna količina voska uvijek ostati u njemu, koja neće moći da iscuri, i to me jako nervira, jer ljudi, valjda imate inženjere koji to, ili neke majstore koji to, valjda, umeju da urade, a ne ovako. Ali dobro, eto, to je to. Neka pozitivna kritika i sugestija za ubuduće da promenite taj deo na ovome. Nije sokovnik, ali evo, prvi put sam ga iskoristio, pošto je novo za ovako nešto, a u buduće, kad ga kontaminiram tim voskom, teško da će moći bilo šta da se od voća odradi u njemu. Sad idemo ovo, prespemo u jednu veliku šerpu gde će se iskuvati. Vatra je već gotova, pošto sam skinuo ovaj ajvar, koji, ljutenicu koja se skuvala. I idemo sada da stavimo sok, da ga pasterizujem. Evo ga. Sipamo sok. Možda je to trebalo precediti pre nego što se naspe, a? Ništa, nema šta, cvjetljeno pročinđene. Prošlo kroz gazu. Nije prošlo šta? Kroz gazu. Pukla mi je gaza, pa zbog toga. Aha. Ali dobro, izgleda će biti okej. Okay. Bolje kad ima malo onako, a? Pod jezikom da se osjeti. Sljedeća. I sad samo provri, jel' tako? Da. Proključa ovo i sipa se u boce koje su zagrejane. No? Može i ovako. Kad pucketa, a? Kad pucketa, baš ima neku svoj čar. Sve ovo može da se uradi na šporetu. I umjesto ovih industrijskih mašina može da se koristi i običan sokovnik. Evo ovde već su počeli ovi mehurići. Evo već polako se vidi kako ključa. Ima fantastičan miris. Baš onako se osjeti jabuka. Sad ćemo mi to da skinemo i nosimo gore u kuću, da ga pakujemo. Da odvrni. Sine.
se boja. Ej, tata. Znači, najbolje ovako da se, da se flaše. Koliko se one stave da se baš onako grije, jel? Pa da budu vrućke. Evo je već vruća. Da, da. Dobro, zatvori. Stani, ovo je sad smanjeno, ali tako? I ova voda polako uključa. Da. I to je sad smanjeno na peticu sa devetke. A zašto si smanjila? Pa smanjila da ne bi popucalo ovo. Dobro. Prvo si tako napunio, kako? Pa se onda stavi u onu vodu, jel? Da. I onda se začepi. Aha, prvo se začepi pa se stavi tamo. Ruči. Tata. Stani, ne treba da viri van, van ove? Ne, ne, ne. Znači stavi se u vodu ovako. Tata. Molim sine. Čuvam me ako sne. Da te čuvam da se ne ispečeš, jel? Da. Dobro. Znači, još jednom da rezimiramo, odavde ovaj sok se presipa u flašice koje se vade od ozdo iz rerne, znači one su vruće i stavljaju se u ovu vodu koja polako ključa da se vakumira i odatle ide, pakuje se ovde gdje će da se zašuška i da prenoći. I to je to. To je čitava procedura. I evo, ukupno od jedne gajbe jabuka mi imamo ovde 19 i ovde imamo 21 ovu flašicu. 21 flašica ovog soka koji ćemo ostaviti ovako u paketu. Prekrićemo ga do ujutru
da odstoji i onda ćemo ga rashladimo i pijemo. Živeli! Živeli bebo, živeli džiđi. Njango, ajde Minice, ajde, uzmi sokić, da pijemo. Živeli drugari!